dođi. Sedi. Čekaj. Dođi. Sedi. Mesto. Šapa. Šapa. Bravo. Ajde, sedi sad. Sedi. Sedi gore. Ajde, sedi. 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 Nije daleko. Hvataj. Hvataj. Hvataj, Aći. Hvataj. Čekaj će kao prijavlji za cirkus da mu pošaljemo ovaj snimak. Ćemo mi izumimo da hvataj. Popačić, popačić. Popačić. Kako će negdje? Ajde, dođi. Dođi, Akio. Akio, dođi. Hvataj. Hvataj. Ne može ono, da ne ume. Pa mora da nauči. Dođi, sedi. Hvataj. Ali ne moju ruku, nego ovu. Hvataj. Ej. Hvataj. Bravo. Gupšam, ja sam gupac. Eto gaca.